Kad prođu zore, kad zaspe kiše i nas odavno ne bude više. Ovo je, moj daleki sine, poruka za tvog još daljeg sina i za kćer najdaljih naših kćeri kroz mnogo nadanja i godina. Za snove šarene i beskrajne, pegave pahulje budućih zora, za čavrljanja kikoti tajne i za sva pitanja bez odgovora. Kad svenu zore, kad zgasnu kiše i nas odavno ne bude više, reci nek budući lepše sanjaju, zamoli da čudno lepo sanjaju, naredi da bolje od nas sanjaju, pomozi im da tačnije sanjaju, ako ne sanjaju, daj im da sanjaju, viči da sanjaju, sanjaj da sanjaju, dok u njihovim detinjim grudima pokojna naša srca odzvanjaju i čuju i kuju i odjekuju kao zvonici među ljudima. Kaži im, onamo, blizu neba, planina jedna na sve njih čeka, mi smo je zidali od sna i hleba, da se uspentramo u svetlost nekad. Mi smo je digli, a nikad stigli, za ljudski vek je ogromna bila, i posrćući u vis smo pali sa ožiljcima najlepših krila. Kad minu zore, kad umru kiše i vidiš nema nas nikada više, reci im da smo se ko ljudi složili, mene podelili, tebe podelili, njih smo pomnožili. Ovo je, moj daleki sine, osmeh i šapat za tvoga sina i za kćer njegovih najdaljih kćeri kroz bezbroj nadanja i godina. I želja da se nešto produži, da se pre oduži, da se ne oduži, već da se šalje od njih još dalje, mnogo dalje. Reci im, onamo, blizu neba, još divnih treba, još jakih treba, naivnih treba i čudnih treba. Davno smo s mukom sve to sređivali, sad smo na kraju i to sredili. Klinci su mame i tate nasleđivali, sad smo mi, roditelji, decu nasledili. Zato im na uho promrmljaj tiše, kad zore izgore, kad splasnu kiše. Nas sutra mora tamo negde zajedno s njima da ima, za jednu običnu mrvu najglasnije, za jednu običnu mrvu najčasnije, za jednu običnu mrvu najviše.